Rado, sad ću da nazovem Saleta, ti onda mu diktire da je Džeri su došli ispred RTS-a, uspred ćemo najslavnije da puste, a ja ću im pustiti slike svog mobilnog, a ja ću onda da pustim sliku tamo gde treba. A ispred je ovo što vidiš. Da, a ovo što vidiš, ispričaš. Ili drži ti ovo, drži ti, snime ovo. Samo go, snime ti, tamo je došao. Ženski spomeno. ŽSD. Svina. Hvala. Ajmo ovo. Da, samo dok završimo konferenciju, pa ćemo onda. Znači, svi možemo na jedno mesto zajedno. Ćemo bre, kako nećemo. Da, da, da. Baci. Samo snima isto. Da, isto što sam ovdje. Ti je rad na došku. Ajde ovako. Za ovdje iza nas, mogu ovi koji imaju ovaj pečanku, da se čemo malo vidjeti. Znači, dok iš, ne da bude ovako, nikad to ovdje. Znači, si vidio kaj iš. Smo prijeli to, a gdje si jesi? Halo? Ovdje, to je tako. Gde si broj, da čekamo te ispred televizije? Ajde. Dobro večer i dobrodošli na konferenciju za medije narodnih poslanika Srpskog pokreta Dveri, gde ćemo naš četvoro ovde prisutnih narodnih poslanika, dr. Dragan Vesović, magistar Ivan Kostić, Marija Janjušević i ja, obratiti se rukovodstvu Radio Televizije Srbije i konkretno glavnom i odgovornom uredniku informativnog programa Radio Televizije Srbije, Nenadu L. Stefanoviću, sa jednim posebnim zahtevom koji ćemo nakon ove konferencije za medije i predati ovde na ulazu u zgradu Radio Televizije Srbije. Ja ću taj naš zahtev koji, kao što možete da vidite, smo svo četvoro i potpisali, sada vama pročitati da bih bio veoma precizan u svakoj reči koja će ovde sada u ime Srpskog pokreta Dveri i svih nas ovde koji smo se okupili biti i objavljena. Kao narodni poslanici i nosioci javnih ovlašćenja koji govore u ime građana Srbije koji su ih birali, na godišnjicu od početka protesta Stop krvavim košuljama u Kruševcu i početka kasnijih protesta 1 od 5 miliona u više od 100 gradova i opština Srbije, zbog višegodišnje kršenja Ustava Srbije i svih medijskih zakona od strane Radio Televizije Srbije, proglašavamo blokadu sva tri ulaza u zgradu Radio Televizije Srbije na 2 sata do centralne informativne emisije Dnevnik 2 i tražimo hitan sastanak sa glavnim i odgovornim urednikom informativnog programa Radio Televizije Srbije ili dežurnim urednikom, ispostavljajući sledeća dva zahteva. Pod 1. Da večeras
U Dnevniku 2 Radio Televizije Srbije gostuje Borko Stefanović, jedan od lidera opozicije koji je brutalno pretučen u Kruševcu pre godinu dana, kao i organizatori protesta, jedan od 5 miliona koji niti jednom nisu gostovali u brojnim informativnim emisijama Radio Televizije Srbije za ovih godinu dana. Pod dva, da se nakon Dnevnika 2 večeras ili narednih dana u najhitnijem roku obezbedi posebna emisija u kojoj bi učestvao narodni poslanik i predsednik Srpskog pokreta Dveri Boško Obradović, kao i druge kolege narodni poslanici iz opozicije koji su u prethodnim nedeljama javno govorili na temu kriminalnih i koruptivnih afera u vrhu vlasti, što je Radio Televizija Srbije prećutala. Izražavajući brigu o opštoj bezbednosti i budućnosti građana, koja je ugrožena u svetlu sve većeg broja krupnih nerešenih afera u koje je ogrezla aktuelna vlast, smatramo da kao narodni poslanici i nosioci narodne volje imamo ne samo pravo, nego i obavezu da se obratimo javnosti preko javnog medijskog servisa koji plaćaju svi građani Srbije. Ovo je blokada upozorenja u naredna dva sata i za to vreme očekujemo i zahtevamo sastanak sa nadležnima u Radio Televiziji Srbije i hitno rešavanje ovih naših više nego opravdanih zahteva. U Beogradu 30. novembra 2019. godine. Boško Obradović, narodni poslanik, dr. Dragan Vesović, narodni poslanik, magistar Ivan Kostić, narodni poslanik i Marija Janjušević, narodni poslanik. Ono što, dakle, sada želimo da učinimo jeste da ova naša delegacija, četvoro narodnih poslanika, uđe u zgradu Radio Televizije Srbije i ovaj naš zahtev preda dežurnom uredniku Radio Televizije Srbije, a onda ćemo i proglasiti najavljenu blokadu u narednih dva sata. Pa vas molim da ostanete sa nama i pratite dalja zbivanja u naredna dva sata ispred zgrade Radio Televizije Srbije. Poštovani prijatelji, ja molim sve one koji direktno prenose ovaj događaj ispred zgrade Radio Televizije Srbije da snime kako je zgrada Radio Televizije zaključana za četiri narodna poslanika Srpskog pokreta Dveri koji govore u ime građana Srbije. Evo, dobijamo informaciju da će se možda smilovati nadležni u Radio Televizije Srbije da otvore vrata i da prime naš zahtev, ali u svakom slučaju mi nećemo odstupiti od naše blokade u naredna dva sata, jer je zaista krajnje vreme da pošaljemo poruku Radio Televiziji Srbije da ovo što oni rade više nema nikakvog smisla i da je apsolutno nedopustivo. Dakle, sačekat ćemo još samo 60 sekundi da vidimo da li na ovom ulazu možemo da predamo naš zahtev ili ne. Dobro, kao što vidimo, ne postoji dobra volja da nas obezbeđenje zgrade Radio Televizije Srbije ovde iz Takovske ulice pusti u zgradu. Kao što vidite, vrata su već zatvorena. Ja pozivam kolegu narodnog poslanika Ivana Kostića, zajedno sa delom naših saboraca koji će mu se pridružiti, i potpredsednicima Srpskog pokreta Dveri koji će ostati sa njim, da se formira živi štit ovde na ovom ulazu zgrade Radio Televizije Srbije i da od ovog trenutka proglašavam blokadu ovog ulaza i da niko neće moći da uđe u zgradu Radio Televizije Srbije u naredna dva sata dok ne bude odgovoreno na ovaj naš zahtev. Ostali deo nas kreće
ka ulazu u zgradu Radio Televizije Srbije u Aberdarovoj, da vidimo da li će tamo primiti ovaj naš zahtev. Možemo, da, bravo. Ovo je ti za veko. Teki. Ući ću ja uživo sada. Prekinut ću ovo, dao sam im vesu. Da. Da, ne, ne, ne. Stani, što? Ne, imamo ja posle, kažem, a vidite kako je počelo. Bude bez brige. Da, da, da.